bildovanje znanja, koliko, da li postoje tehnike memorisanja koje ti koristiš i koje upražnjavaš i kao, da li bi mogao pomogneš ljudima koje možda takve stvari zanimaju? Ja da sam čekao to pitanje, možda ne savjeti, ali imam bezboj primjera i nekih ličnih tehnika. Hajde, da koje čujem. Bih ti rekao. Kao prvo i prvo, ja sam ono što nisam pomenuo do sada, ja sam baš dosta učio strane jezike. I kroz... Da jebote, ti govoriš nešto tipa sedam jezika. Sedam jezika sam učio s različitim nivoima, svakako engleski i španski najbolje, ali sam kroz te pristupe različitim gramatičkim sistemima. Ja sam učio finski, finski nije uopšte indoevropski jezik. Znači... Čekaj, ovo je drugi gost koji govori finski kod nas. Ko je prvi? Viktor Marković iz Newsneta, on govori finski. E, bravo. On baš govori finski, radi kao nastavnik ili profesor finskog i to mu je bio primarni izvor prihoda do Newsa, da. Da, evo, možda sam ga upoznao tim nekim. Mislim, kažem, on sigurno bolje priča od mene. Sad, ja sam to išao 2007. 2009. Već sam zaboravio. To je problem što nemaš s kim ovde baš mnogo da pričaš finski, znaš. Eto, spojit ću vas dvojicu pa pričajte do sutra. Da pričamo do sutra. I to je to. Upoznaš različite neke gramatički sistemi. I ono što me finski jezik naučio, zašto je takav jezik, je da su kod njih te velike spojene reči zapravo spojevi više malih reči. Složenice. Znači složenice. Kao Nemci što imaju. Tako je, nemački nisam naučio ni u školi, nemački ne govorim, ali ja sam ono, osim španskog... Koje jezike govoriš, ajde? Znači, engleski i španski najbolje, onda rekao bih... Finski. Finski, ali idem po redosledu kao... A po stepenu znanja. Po nivoa, koliko dobro govorim. Ok, engleski i španski. Engleski i španski. Rekao bih da je na trojici verovatno italijanski, pošto je jako sličan španskom. I usudit ću se da kažem da mi je na četvrtom mjestu grčki, koji inače meni najomiljeniji jezik bukvalno svih vremena, rastopim se kad ga čujem, ruski, finski i iz škole francuski. Francuski, sedam jezika, da. Bog te mazo. E, tako da kada ja sam romanski jezik je plus grčki, finski, nisam nikad osim engleskog. Neko bi mogao da kaže da je šest jezika jer se engleski više ne računa u strani jezik. Pa, eto, da. Znaš, prosto mislim da kao svi govore engleski, da. Barem na nekom nivou. Plus ono, čuveno da govorim i hrvatski. Da, bosanski, crnogorski, to su sad sve odvojene. Mislim, ja govorim hrvatski ono, u praksi, pošto se dosta i družim sa hrvatskim kvizašima, igram hrvatske kvizove, ja sam neki hrvatski reči svakodnevno koristim, kao uradak. Da, ne znam. Tako, znaš, prosto su mi i gledam te pomenute emisije već i prosto nekako vrlo sam ono audio perceptivan, da. Mislim to. I hoću reći to, zapamće, recimo evo finska reč, to mi je bila neka omiljena reč u nekom trenutku, rautati aika taulu, to je jedna finska reč koja znači železnički red vožnje. I sad ti imaš to, rautati je železnica, raute gvožđe, tije je put, aika je vreme, taulu je tabla. Znači ti to kad sve spojiš, to je neka reč, jedna od ono, znači 17, ja mislim, slova. I tako sam naučio na kvizovima da pamtim i mnogo mi je lakše da zapamtim te stvari koje mogu da se razdvoje. Znači ljudi, to recimo apel i svim voditeljima kvizova, da ne biste imali probleme kad ludaci kao mi šalju neke predugačke reči za čitanje. Ja sam recimo kad sam radio Potteru, stalno bio u Medovićevoj glavi. Da mu ne dajem neke reči od 20 slova, da on pogotovo što je to ono brza pitanja ona na početku. I sad ono, da čita neku reč od 20 slova, ono, malo stariji čovjek, jel, nešto je to, i onda ja gledam, brate, neću ovo da mu ubacim, zašto da se čovjek tamo nešto muči, da zapne, da mora da vežba nešto 10 minuta tu reč, nego mu dajem ono. I recimo, predsjednik Turkmenistana, Gurbanguly Berdimuhamedov, znaš, kao, okej, okay, imaš Berdi, imaš Muhamedov, znaš, kao razvoj to, Muhamed, opšte poznato kao ime, imaš to, taj Berdi prefiks i onda kao to tako zapamtiš. I uvek volim da kažem, kad god je neko pitanje, on bilo čemu u vezi sa kinom. Znači, bilo da je ličnost, geografski pojam ili nešto, meni je najveći pakao da zapamtim nešto što je na kinesku. Zato što to nemaš na šta da razdvojiš. Da. Znači, to je kratko i to se sve razlikuje u jednom, dva slova. I uvek volim da šalim, to je jako zanimljiva inače priča, lakše mi da zapamtim tajlandsku dizačicu tegova, Prapavadi Džarojen Ratana Tarakon, nego finsko jezero, neko od pet slova. A to sa tajlandskim imenima je posebna kategorija, to sam teo da ispričam kao jedan od najluđih kviz podataka koje sam, mislim, to su one trivije, one naš buko, to nije ni... Ta devojka se zapravo ne zove tako, ne znam da si inače primetio da Tajlanđani imaju možda i naj... egzotičnija, najzanimljivija imena na svetu. Nisam primetio. Znači, oni, koliko sam negde video podatak, da bukvalno 80% tajlandskih porodica ima prezime koje je samo prezime te porodice i nema niko drugi na celom Tajlandu koji ima, ne znam,
ja mislim, i preko 100 miliona ljudi ili tu blizu 100. Da, nešto Bangkok je, mislim, oko 18 da. Miliona ljudi, tako nešto nerealno. Da imaju, cifre. Da imaju, znači... Ne, izvini, ili nešto, ili ne, ili Tajland ima 18 miliona turista svake godine. Da, da, ima tako turista, a ima baš dosta stanovnika. I fazom svi imaju, i recimo zanimljivo je da često u prezimenu tajlandskom ćeš da sretneš deo prezimena porn. To im je nešto znači na tajlandskom, nešto porn. I, ovaj, i sad recimo onaj najveći, onaj što je dobio zlatnu palmu u Kanu se zove Apichat Pongvira Setakul. Znaš, sve tako potpuno ono, čudnije i od Madagaskara, ono, bukvalno kao respekt za Madagaskar, ali ovo su još čudnije prezimena nama kao odavde. Ne. I sad ta riba koja se zove, koja je dizačica tegova sa Tajlanda, Peking 2008. Ona... se zove malo nešto kraće, ne znam kako je pravo ime, ode kod Gatare. I Gatara joj kaže, ok, da bi osvojila zlato na olimpijskim igrama, moraš da promeniš ime u Prapavadi Džarojenratana Tarakon. I ona promeni ime i osvoji zlato. Stvarno. Pritom joj je na semaforu pisalo samo slovo J, ovako nije mogla stane uopšte, kao, znaš, ono. I kao, eto, promenila ime u neko kilometarsko koje sam moguće samo ja zapamtio zapravo kako ide u van Tajlanda i uzme devojka zlato, rekla je. Kako se beše zove onaj vulkan što nas je sve sjebao u Evropi? Eyjafjallajökull. Tako nešto, a? Islandski, pritom sam sad potrudio se da prilično pravilno islandski izgovorim, da. Da, da ja sam ga nešto upamtio tipa Eyjafjallajökull. Eyjafjallajökull bi bilo... Eyjafjallajökull, da, tako nešto, da. Po narodski srpski odavde, ali oni imaju to duplo L. Ima i snimak onog nekog voditelja koji je kao ubio nešto, čitao vremensku prognozu. A, i... ono mesto u Velsu. Da, da, da. E, to još nisam zapamtio. To mi je ono i sledeći izazov. To, da. Lik je prešao igricu, dakle, da, ono, googlajte. Znam da se završava sa gogogoh. Nešto, gogogoh. Kako ga je pročitao Burazer, ali najjače od svega što on čita, ne znam, gomilu gradova. Dugo, kao ovde je Kišovit, ovde je... Samo ga je preleteo ko ništa. Ja sam u fuzonu, kakav gospodin. Da, da, da. Koji respekt. Potpuno to. E, ali to baš mnogo volim. To, ajde, i bavio sam se i muzikom, svirao po bendovima, to kao taj neki sluh postoji. Generalno, moji porodici smo sluhisti. Baš volim da se zabavim tim pravilnim izgovaranjima i to sve. Recimo, to je islandsko duplo L, oni ga čitaju bukvalno... Bukvalno tako. Znači, da. Eyjafjallajökull. Znači, da, da, da. Bukvalno tako. Gledao sam ono lika na YouTube. Ili ono češko čuveno, ono što mi kažemo, što mi transkribujemo kao dvoržak. Da, da, to je da. Bukvalno R. Da, znači, da, da. R. Staviš ga kao za R i izgovoriš neko Ž iza. Ono, vrlo mi je teško da objasnim, pošto nisam se... Ma ne, ima tih, znaš, recimo u arapskom jeziku postoji da, sad niz tih nekih da. Zadnje nepčanih koji nisu, znaš, gde mi nemamo aparat prosto, nemamo aparat, da. Govorni aparat razvijen dovoljno pa, i onda ti možeš perfektno da naučiš arapski, ali ti ćeš uvek nekome koji je da. Rođeni Arapin zvučati kao stranac jer ne možeš da ga izgovoriš. Nordijski gomilu tih zvukova nekih pa, oni ima. Oni klikćući jezici Afrike. Pa da, ima kosa, sa, naprimjer, kosa ide sa klikom ispred, nešto kao kosa, ili tako nešto sad je, znaš, ima, i to je u Južnoj Afričkoj republici. One glumaci zbogovi su pali na teme. On se pa Trevor Noah govori kosa. Tako, ovaj, da, on iz Južne Afričke, znači, to ima, ima niz tih nekih, ali recimo zanimljivo je da to Holanđani, Finci, Šveđani i tako dalje, koji imaju tu vrstu, njihov jezik je zapravo toliko bogat tim glasovima, da je njihov, ja mislim, jedan od naroda koji ima najrazvijeniji generalno govorni aparat. Da, i onda oni najbolje govore strane jezike kada ih nauče. Ti kad čuješ recimo Šveđane kako pričaju engleski, ti skoro ne znaš. Pa švedski bendovi, brate. Pa došu, saraz. Hivesi. Ubijaju engleski jezik. Perfektno zvuče. Zato što nam je engleski blizak, ali govore druge jezike veoma dobro. Hoću kažem, to stalno potenciram, da isto tako, osim toga što je njihov jezik takav, da je ključna stavka u Holandiji, u Skandinaviji, a i u ovim krajevima, ta kultura titlovanja. Znači, da isto mi smo, ja mislim, cijela, da kažem, bivša Jugoslavija, da je podobna za učenje stranih jezika, zato što smo naučili od malena da gledamo, osim animiranih programa za decu, sve se titluje, znaš, kao, i onda prosto, kad vidiš zašto neki Španac, Italijan, teže usvaja neki engleski. Zašto sam primetio da je to, između ostalog, zemlje koje su bile kolonije, da. Imperije, tako koje je, su našto, i onda kolonijalizatorske zemlje imaju to u sebi ugrađeno, ne naš jezik. Ali opet Holandija je bila kolonijalna sila. Ali, pa jeste, ali Holandija je promenila svoju politiku prema drugim nacijama, narodnostima na mnogo načina. Ja mislim na vreme, da. Pa sad. Nije na vreme. Znaš, da je na vreme ne bi nikad bili kolonija. Ne bi nikad bili kolonija, da.
Ovaj, ali recimo Holandija, mislim da je zemlja sa najvećim brojem nacionalnih manjina na svetu, nešto 200, preko 200 ih ima, od koliko? 217, koliko ih, 240, ne znam koliko ih ima na svetu. Oni imaju tipa 211 registrovanih nacionalnih manjina u svojoj zemlji. Ovaj, za razliku od brojnih drugih, znaš, politika naša, imali su relativno skoro 50 godina i prvi put, ne znam, Marokanca za gradonačelnika Rotterdama. U Rotterdamu to sećam, da. I tako dalje, znaš, to su stvari koje ipak ne možeš da vidiš ni u Francuskoj, ni, da. Ni u Španiji, ni u Italiji, znaš, o Belgiji da ne govorim, da. Znaš, možda najgori kolonijalizam, da, najbrutalniji rasizam i kolonijalizam. Belgijskim Kongom, da, to, znači, ono prilično poznata stvar. Svaki kvadratni centimetar te zemlje je na krvlju kongolijanaca napravljen. Znaš, da. Tako da, znaš što je isto zanimljivo možda za kvizove? Nazivi stanovnika pojedinih zemalja. U smislu oni, pa, to, kako se to kaže sad, ethnic slur, ono kao uvredljivi ili normalni? Ne uvredljivi, nego za kvizove, kao u kontekstu, na primjer, kako se zove stanovnik Obale Slonovače. A to, da, misliš na srpskom, da. Na srpskom, da, na srpskom, znaš. Veći to je za Ganu dilema, kao Ganjani ili Ganci, znaš, to je... To je bilo, kada je bilo neko svetsko prvenstvo futbolu... Omiljena tema sportskih komentatora, da. Da, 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 kada je bilo neko svetsko prvenstvo futbolu, sam tu foru čuo, ja mislim, 175.000 puta u 7 dana, da. Tako je. Ovaj, a stanovnici Obale Slonovače se zovu Ajvorani, zato što je na francuskom. Je, znaš foru iz Noć na zemlji od Jarmuša, ono, kada ovi zezaju taksistu, oni neki ambasadori. Da, da, slabo sećam filma, ali da, ali sećam ga se. Kao, odakle si ti na francuskom? Kao, Côte d'Ivoire, joj. A, Ivorien, kao na francusku, znači da ništa ne vidi. Kao, zato voziš ovako, kao, znaš, kao, ha, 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 ono, to je taj Jarmušovski humor. Ne govorim francuski, tako da, znaš, tako da, te fore sve oko preleću preko mene. Znači... Na španskom je vrlo to interesantno isto. Znači, bukvalno svaka zemlja, recimo, evo, Srednje Amerike, ima drugačiji nastavak. Znači, imaš Guatemala, Guatemalteco, Nicaraguense, Panameño, znači bukvalno ništa, a meni je zabavno uvijek da pamtim te stvari u jezicima koje su nepravilne, ono, znaš. Mm. Tako da, ono, ove arapske zemlje su mahom Irani, ne, dobro, Irani, arapska, nije arapska zemlja, nego, ali generalno Bliski istok, Irani, Iraki, Somali, tako da, to je ono i kod nas isto... Eto, još jedan zanimljiv podatak, najduža obala na celokupnom afričkom kontinentu je Somalijska. 3000 km obale je njihovo.